Dravonti, evo ga tigar mali, ne ide da ga ubije, može me napadne. To je sad četvrta epizoda, ja jurim svinju, šone tigrove. Ma kak je bre tigrove, ti normalno jurim koke bre. Napravi štap i da pecam. Kako se pravi? Imaš onaj... Štapove, štapići. Štapić imam ja. Imam šest ja, šta ti treba? Još. Onaj, niti one. Šta? Niti one. Kako izgleda nešto? Pa ono, nu vijanu kad ubiješ pauka. Oko? Od pauka, oko. To je oko od pauka, sigurno. Aha, ono bre! Što možeš napraviti vunu od toga? Ne. Ali sam za to našao pećinu. I predlažem ti da dođeš brzo ovamo, jer ja sam mrtav. Ja ne znam ko si ti i odakle se javljaš. Tako da dolazi brzo. Da se peke pekenje. E bre, dolazi ovamo, našao sam rupu, teleportu se posle peči. Ajde. Gle. Ono vam. A ja ne bi dolazim tam. Oho, dve svinje. Pa da jeste li... Evo još jedno. Cepe sad dok možemo da uzmemo meso. Kad bi našli ovce. Pa šta će nam ovo? E, odmah ja kući, sad je noć, sad će dođu ovi majmuni. Taj im ja se peče, evo, pekenje, što kažeš ti. Šta radim s ovaj kakao beans? Ja ne znam ni šta će mi To sam pre onaj fenjer sa drveta skinuo, a ne znam da što će. to. Znam, treba ove trske šećera. Ne. Sugar cane. Kako se pravi ovaj automat, onaj kako se zove? Koji je automat? A bre, što izbacuje ono, jo. Ne znam kako se zove bre. Se pravi od cobblestona. Cepam se sa kosturima sad. Kako se zove? Kad prevedeš na srpsko zove se automat. Ono što izbacuje samo... Kako? Dispenser! Ne Kako se znam on kako se pravi? to pravi. Treba mi to da napravim da bi napravio frižider. Pita, idi u šop kupi, ali on se radi još. Sigurno od kablosa, nemoj stvari remix point. Kako se pravi? Neće. Probao sam tako, neće. Tako ispadne ovaj. Ispadne pesnica. Pa evo ti. Evo napisao ti ovaj. I bovo u sredinu dva reda. E bre, ovaj remix ušao u kuću. Nemoj. Remix. Nemoj da ga gađaš. Šta radu brovi? Nemoj te. Čemu? Hvala. Hvala, beži. Oni su admini. Znam, brate, ali ako su admini, što mora da nadiraju? Da bi se strelio u glavu. Ovako i ovako. Jel imaš bre, ova vrata mi trebaju. Od metala vrata, kako se pravo?
Pa isto. Od Irona ili Cobblestone? Iron, pa ako su od metala. Eee. Mora potrošiti sve Iron za frižidare, pa neću. Ću pravimo drveta, pa ja ću da radi. Pa živište. Nemojte. Kako? Gle, budale, pustio nam ovog kuću. E, ja im kažu da izađu, brat. E, kako mu radio remix ovo? O, TNH. Treba mi iron ipak. Mogu da uzmem, treba mi za vrata da bi napravio frižider. Pa uzmi, što ne bi. Da, a samo 9 imamo. Nemoj da me pitaš jel može, nego to je naše. Pa da, ali samo ovo je kraj onda. Ako napravim vrata, ostanu vam 3 još. Nema veze. Ogledaj ovo. A, ne dire, to sam ja. Evo, čekaj, ostavim ovako i dugme da napravim. Ali treba kako da siđem u baštu, ja. Pa ovdje je baštu bilo, ili tako? Mislim da nije. Jeste, evo ti. Ali... O! Uf, a mora da premestim, ne veze. Ajde, napraviti to. Ja sam mislio oni da zatvorili. Oni i ja su zatvorili. Ovo zatvori, ja ću... Daj napravim onda frižider, može ovdje. Šta napravi ovo? Mnogo je cooler kad izađem, vidiš. Nemoj, nemoj. Gledaj sad, zatvori. Klikni. I ja sad vidiš, uopšte se ne... Aha! Hvala, brate, ako je carevi. Treba mi sad da stavim ovo. Ajde, da vidim kako su to napravili. A cepali su, brate, povezali su se valjda sa redstone. Pa jesu. Znam to ja. Da mi kamen u ciglu. Da napravim i za drugo. Gdje mi dispenser? E, evo ga kod mene. Daj ga, ne me plašiš. Nisam vidio. Evo, ovako će biti ovdje. Ovo dok porasti ova bašta, brate. Uđemo, ajde ga isprobaj. Cool. Da mora da ispečemo prvo. Imaš nešto ispečeno da pojedem, da ne pojedem ovo trulo meso? Sotra. Evo ti u frižde. Thanks. Ti što je kod tebe. Kako sam ekstra napravio. Mogu da stavim i ovo, ali bolje nekako dugme. A? A? Bolje dugme nekako. Dugme. I hleb još da stavimo. Ima sve vrste mesa. Češ i trulo meso. U stvari nema sve, ali tu je. Da staj mi ovo trulo meso od zombije. A? Ili da ga bacile. Zatvorio sam te. Da, stavljam. To je ekstra, naš frižider, bre. Nema ga boljeg. U države. Ja da otvori ovo, da ne moram da rušim. I sad zatvori. Sorry. To nam je pravio, bre, da prikrijemo kuću. To sam onda ja ovdje stavio. Ej, imaš jedna vrata, gdje da ih stavim? Uvijek malo je gotovo na nam ovo, na farmu. Ej, znaš što da napravimo? Dođi dole. Pogledaj.
križiš tamo. Ajde, ovdje dalje pa ti pokažem. Gle, ovdje ovako da ogradimo, gle. Napravimo ovako ovdje kablostan do tamo. I da ulazimo kroz vrata. Hoćeš? Ne, kapiram, to uradi pa ću da vidim. Evo, sad ću. Uff.